Ja sam pod ud bio. Aha. A žena nama hoće svoje pravo. Još ako ti rodi je dijete, nema, ne mereš je previsti. Treću kad sam doveo, fino sam joj gor kazao za njezinjem prozorom. Otvorila ona prozor. Moja, ako budeš radit, nećeš, gor se je pokudanu radila, bolan, ko derala, ko životinja. Radit nećeš, samo ćeš biti domaćica u kući i samo ti je otpratit me na poslu i dočekat me s posla. Nemoj mi da te nađem u mahali, a ja došao, a ti ošla u selo. Nama si gor. Rekoše nam, evo ovdje je djed Mujo, jedan od najstarijih. Evo mi smo djeda poselamili, pozdravili. Ima bujruma, jel de? Ima, brat. Kako si mi, djede? A? Kako si mi rekao, kako zdravlje? Allahu šuću, ti? Dobro je, mašala. Hvala Bogu. Deš, jedi, ja sam netnuo da jedem, a evo Ivana malo. A mi tebe prekinuli u pojela, jel? Deš te. Ima onda kad jest, ja ne radim ništa. Djede, gdje ti se upali svjetlo? Malo nam je mračno ovdje. Pa hoću neka... upali svjetlo. Upalit ću ja, samo reko reci mi gdje je. Evo jo. Ne vidim gdje je prekidač. Da vidim je su vrata zatvorena i da vam dadne nož, pa malo sve uzmite tu ude. Neka, nemoj se mučit, aj ti nama sjed da mi malo popričamo. Popričat ćemo, imamo vremena, ne žurite, hvala. Da mi neće mačke, uniđu mi mačke u kuću, jesu. Jesu lopovi, jel de? Ha? Jesu lopovi, odmah ću u kuću. Strah me Boga, ja bi to rasčerao, ali strah me Boga, jedne od hranim druge dolazi. Pa znaju gdje je hrana, pa dođu djede. Pa moram joj dati, jer sad... Ja, nema ih ko drugi na hrani, to ćeš djede ovdje sjest malo. A imam svoju djecu, svoju unučad, pa nama se čovjek malo povlači. Ja, misli o njima, jel tako, da ne bi, ja. Da ne bi, ne daj Bože, njima šta bilo, jel de? Ne čujem ja dobro, ako nije ti šta, ti mene malo bolje pitaj. Hoću. Hoćeš sjest ovdje, rekao? Neću, ja ću na svoj stolici. Aha, ti imaš svoje mjesto, jel? Ja ću vod, ako neće ovaj čovjek vode. Neće, on će snimat. Samo ti, djede, sjest. A da ja ovo skučim. Hoću ja, djede, evo ja ću. Nećeš ti. Evo. Čekaj, ja ću. Samo reci gdje ću ti. Ne sikiraj se. Sve ću ja udesi gdje je šta bilo, ko ja i povadio. Allahu me savio, ko se je tu nadu? Čekaj. Nemoj ti, djede, ba sve, ja ću ti ovo sve. Sve ću ja tu, ako Bog da, uradit. Ali ja samo ne žurim. I ne treba hitit, jel de? Ma jo, kak? Žurio sam sve godine, pa ne, gdje mi je šta? Na kraju se mora usporiti, jel tako, djede? Htio, ne htio, valja usporit. Znaš kako? Čovjek što god radi, za djecu radi. Eto, i ti ćeš, ako Bog da, za svoju djecu, sve što radiš, za svoju djecu radiš. Jest. I ako Bog da, kad ostariš, onda te ostavi. Onda si sam, jel' onda te? Si sam. Ode svako za svojim poslom. Neki ću. Evo ja sam tamo sklonila, nemoj se ba djede mučiti, evo ja sam tamo sklonila. Zapali. Ne pušim ja, djede.
Ko puši, ne puši. Bravo je. Ne stoji ovdje. A ja bu meći na kamaru pa kad dođe snaha, ona uda i opere. Znači, dolazi snaha, čisti. Dolazi mi svaki treći dom. Uh-huh. Dobra je mašala. On ne mere na poslu, jer tak? I onda mura, on je ko čuvar. I svaki treći dom dolazi mašala. Opet sam prezadovoljan, Allahu dragom se zapaljujem po hiljadu put. Jesu tu negdje blizu ili? Ma nijesu. Ja sam govorio svojim kćerima, ne idi dalje iz sela, udaj se za najgorega. Ali neki u selu, jel ne? A džabaj, ona hoće gdje hoće. Ne pita babu, jel ne? Ne pita, slabo. Ali tako je kad je ljubav. Pitale su one mene. Ne mogu ja o njima ništa riješ, one su mene pitale, ali su mi iznenadile. Dvije su mi osle zajedno od jednuć iz kući. Jedan unisli, a mene kazala Allah rahmetile žena da će doći ljudi. Prosti. Jedna pita, niđe kamara svirta u kuću, jedna pita koja je moja snaha, a ona koja je moja. U mene samo grkljan se bukoći. Ja nisi očekivao tako, djede. Nije sam bako očekivao. Dvije za minut odoše. Oj, moja majko, šta da radim? Ništa. Odoše je gotovo. Osta mi jedna. Sin mi se nije oženio. Jedan ima, nije se oženio, neće se ženiti. Nanut kamo ga oženi se, hoće i ona da se uda. Juda da se i ona Bogu šućur i živi. I dolaze mi kćeri. Tri kćerke, jel? Ha? Jel tri kćerke, djede? Imam ja četiri kćeri. Imam jednu od prve žene. Aha. Ja sam se po nesreći tri put ženio. Aha, djede, znači treća sreća, jel? Treća je ostala. Kad si se prvi put oženio? To prvo... Kad sam došao iz vojske, 84. Aha. Nijesam se htio da ženim. Bio mi je stariji brat, pa se oženio, pa... Vidio sam svakog belaja dok je on došao. I ugađali im i... Glavno... Prisjelo mi, jel de? Ha? Prisjelo mi kad sam vidio brata. Ja, Bogu šuću dragome, sam opeta održao da ne svađaju se gor moji i njihovi. Ja, ja. I kad je došao, ja joj vičem bratu, eto ti zet i nemoj više za me vezat ništa. Spadili se vaši. Živjeli fino vaši, pardon. Ništa. I kako sam onda odlučio ženit posle vojske? Oženio se posle vojske. Sam je doveo. Prvo baba rahmetila mi, kad se oženio mi prvi brat. Pa smirače došli pa smo malo ponapio. Ali on prodao pol vahće, pa njegov ženije. Aha. Viće, ja kad muju, ako Bog da budem ženio, onda će bit problem. Reko, nije moj čaja heknu. Bob, naš je četiri, pol vahće, gdje ćemo živjet? Ja, ako bude zasak, ako ja, ne beremo je tako. I bilo mi je žao što sam mu rekao, evak je učinu, ali iz mene je izišla riječ, eno što me je škakljilo. I tako je bilo, ja sam se tri put ženio, sve tri put sam je doveo.
i koja je živjela, živjela, koja nije, nije. I reče imaš to kćerku iz prvog braka, je li to prvi taj brak ili drugi? Prvi je brak, imam kćerku, drugi brak imam i s njom kćerku. Mm-hmm. Pa je siroma umrlo. Bila je evo zdali sela. Pa treći put je odgovor iz Kuljana. Aha. Doveo i s njom sam rodio šestero djece. Ja, tri sina, četiri sina i tri ćeri. Mm-hmm. Jedan mi je, Allah rahmetile, poginuo. Aha. U osama bio i na Kruševu je poginuo. Mm-hmm. A ratovali su tam i po Kalesi i spušu istu Boga. Koliko imao godina kad je poginuo? Mlad bio. Mlad je bio. Nije se ni oženio, jel da ništa? Nije se oženio. A ja sam mu vikao, Allah rahmetu, da nemoj sine ići, pa puna mi kuća ženskinja. Pa da ima neko sa, u ovoj kući muško. Ja. A džaba je dođu oni s ratišta, pa šarene uniforme, pa pucaju. Žena više, hoće on dajđi. Ja, ja. Kad baba ja bi išao kad su oni pošli. Bilo išao, kad vi, pa nemoj ići, gdje ostani ti, ja sam bio jaki ondor. Ja sam služio u armiju 2 godine, ja znam sve šta u Boga njihove tam zadatke. Ja, ja. Da ja iđem, a ostani ti sa ženskinjom, kao, nije to, to. Pa eto, ako nije to, to onda rem ti, sine, evo ti ruka. I pozdravimo se, i on je ošao. I tam po Kalesi ratovo s onom braćom. I prijeđe u ose. Živiničke ose. Ja, i prijeđe u Žiminjske ose i dokopao pomoli se nosi i puškom i tradijez, a ja sam u vojski nosio puškom i tradijez 2 godine. Ja bićem sine, sad si meta minobacaču, da znaš. Da, ja. Jer se prvo traži mi tradijezskog gnijezda. I sad se dobro sine čubove. Aj, nije to njem briga, aj. I dođe se kao ranjen. Ja u bolnicu, u Tuzlu. On ne znao za se ništa. Viče men, ja ga malo drmao, viče doktorka, umro je on muje. Ja, znaš kako se iznenadi čovjek. Yeah. Dođe čovjeku pa odrbeni pa ne zna on inako ja će brevata. Ja, yeah. U šoku bude. Ja, yeah. I dođem kući i dođe se nama i ženi i neksi. Oni men više hoćeš i neksi, reko neću. Ja sam ga rodio, odranio, on je Bogu šuću ratovu za svoju Bosnu i da mu ja i ja mu čestitam jednakom mrtvom i da bude mu lahka zemlja. I tako je bilo. Dolazili su vode, ono sprva, oni komadanti Muštika, Nebudin, oni, a zaboravimo brezime, Mahmud Begović. I dolazilo i nekak je, šta ja znam, da bivali malo paketa, malo ono, malo zamazali uvek. Ja, simbolično, ja. Bogu sučer, ovo trojica što imaju,
Ne, mislio sam da će mi jedan ostati. Naj sam ga bolje volio. Djeca su, ali odabere se dijete koji je bolje volio. Ja? I oženim ga, evo, zdao iz sela, oženi se. Ja više ne moj sine iz sela, ja sam se oženio, pa jedva glavu ostavio na ramenu. Došlo bilo da se isječemo. Znači, ne treba ono gljive oko svoje njive, jel? Ja, kaže on, ja bi babo nju, rekao, dovedi. Ne mogu mu ja na hatar doći, ja. Gotovo. I doveo je, Bogu sučur, imaš njome dva sina. Maš. Golemi. I dolaze mi, Bogu sučur, i sinovi, i čeri, i zetovi, ali kad ko more, a ja sam i rekao, kad ko more, nek iđe mi. Ja, ima bujruma, ja? Bujrum ima, ja ne mogu ni za koga nikom naređivati. Svako ima svoje probleme, kad more, nek mi dođe. Ja, ja. A oni se odselili, jel, odavde iz sela? Ha? Taj sin što se oženio iz sela, on je otišao, jel, negdje drugo? Ja šta, još jedno i na Golubinjaku, dvojica. Uh-huh. Ima jedan, dvije čerke. Pa jedna je završila fakultet i udala se u Švedsku. Uh-huh. A jedna završila je sad fakultet. Gdje će se ona zastaviti, ja ne znam, i njoj i njihor je dvojica ono. Gdje je sudbina, djede, jel de? Gdje je sudbina? Allah gdje bude propisao, tu će. Eto, nisi ni ti znao, jel de, da će se tripu u ženitu. Ma kak, ja sam mislio da ne mogu, nije noć. Bilo te strah i za onaj prvi brak, jel de? Nije mene bilo strah, nego sam, mene je bilo strah da ne mogu ja živjeti, ja sam poljud bio. Aha. A žena nama hoće svoje pravo. Još ako ti rodi je dijete, nema, nema da si je previš. Nema, izgubio si onda skroz, jel? Gotovo je. Onda ti nabije omču i voda kud hoće. A ja se nisam dao vode. Ja sam ovu sela iščer, onu iščeru. Pobili se gor moj dajže i nana i djed, šta ja znam, djed je prije umru i oni su ti moji punac i šure, njih pobili iz pušaka, iz garabina. Jednog na smrt i nanu mi je rametile na smrt, a jednoga ranili. I kad sam ja došao, ja njoj kažem, de ti se popakuj, pa hajde. Ne mere mene moja tvoja, ovaj tebe moja mati gledat bude. Ja. Jel tako? Nakon svega, ja. I nemoj da hatoriš, kao ja nemam kud djeta, neka ga kod mene. I kad smo ošli na pućavanje, ja sam ovako ukazivo, neće ona da se pusti. Neću ja tebe vratit, ženska glava, nema muku je ime, te bodit ja. Kuću. Hoću ja, napustit, ja, ne mogu ja napustit ja. Babi i materi. I tako sam je pustio da beden ponese čemu iz sela. Nije sam bio kuće i napravim kuću. Aj, narodila djeta kraj moje matere prođe, evak, dolu u kuću neće ni da je vikne, hajde kao. A sabere on je svoj ozgor naš i. Ja, ja. A ja joj fino reknem, nemoj mislit gdje imamo djete. Imaš da mi zovneš materu na kahu i na užinu, ako užinate. A ovaj... Ili nemoj sabirat nikoga.
Ja, moraš, ko što kaže, poštovat. Ne Je. mora se volit, ali može se bar poštovat. Ona šuti. Kad sam ja išao iz rudnika, u rudniku radio, a uzeo dolo isto onu šarenu tersiju za pinđona i za kade. Jo, evo da, a prozor jedan sam ja bio, prozor otvoren, zbeka stoji pinđona i Ibičića, to je ono ne umori biti. Kad ja tam, njihor ima kola u zno za svavaji. Sve one njihove i dvije, evo za one smrdude najgore. Ja vičem, gdje mi je mati, ko ne znam ja, pa je se vikala, kaj nijesam. A u nje je snaha razbrunila kiku koda je kod kazana bila i samo jumnucima vone u onu tersiju, to zveka što je. Ja onu tersiju da izvinješ i nabrava taj pras napolje. Ibričić i sve, kabu. Rekao, napolje, ko vas je zbao ovde? Ja sam bio iz nje iz rudnika, nije ona. Ja, ja. A da ste mi zovnula materu, neka vas 50. A, ja, poštovanje da je ukazala materu. Nije htjeva, uzinao. Uvor je najgori uvor žensko, koji je uvor teško njemu. Ja, ja. Ja, kad je nišćera napolje, eto vam je povete je gvor. I tak sam je očelo i kad sam ošao na sud, sve evak ispričao ko te. Kako je bilo, ja? Ja. I odjedno sam je pustio. Bili osudili 7.000 da joj dom što je bila, eto, da ja je pravila ručak majstoru i šta ja znam. Ja sam mrtnuo majstora svjedokom, nije ona se prepatila sve, moja mati mu davala da jede i moja sestra bila cura. Ni ona ni dolazila, ima djeta i čovjek grdak neće da jede. Ja, ja. I hoćeš sić kao svjedok da kažeš ko hoće. I siđe čovjek sve ovak ispriča. Viče svako svoj troškove nek snese, ti budeš slušala svoga čovjeka što ti je govorio, a nije svoju snahu. A snaha ja, ja. Je, ko voli da njoj radi, nek ne. Ja, ja. Tako je to bilo. Moja ženitba nesretna. I eto, hvala Bogu, treća je sreća, jel de? Treću kad sam doveo, fino sam joj gor kazao za njezinijem prozorom. Otvorila ona prozor. Moja, ako budeš, radit nećeš. Gor se je po kudanu radilo, bolan, ko derava, ko životinja. Radit nećeš, samo ćeš biti domaćica u kući, ali imam dvoje djece. Brini se njima i nemoj da bi ga darnula, jedna je mati uzela, onu prvu, a drugu i onaj na, kod materi. Samo je manjo, rastajrati mi materu i samo ti je otpratit me na poslu i dočekat me s posla. Nemoj mi ovaj, da te nađem u mahali, a ja došao, a ti ošla u selo. Nama si gor. I nije htjela, ona je mene slušala. Uzao sam 50 duguma zemlji s njome. Babo mi je Laramitli dao samo dugu. Ja sam uzao s njome 50 duguma zemlji i podijelio svojim čerima i sinoma sjena. Nije sam predao ovu. A oni su sad ispredavali, snima, evo u baču, evo u kuće, dao unuku, žena viče, ja bi dala jednom Amirovom sinčiću, ona je mislila, on će ostati sa mnom, ej, ode dijete u žvince.
Odoše svi za svojim obavezama djede, jel da, i gdje im je bliže ja, za posao. Ali ja sam njemu dao i rekao i ćerima i svakom njegovoj, pa nek on radi šta hoće. Ja neću njezine riječi pobit, jer boj ona mene zadovoljila sa svojim ponašanjem ja. I sa životom. I tako je bilo. I sad kad dođu oberu jabuke, kruške, šta ja znam. I odošli, kad mogu doći, dođu, jedan iđe u školu, jedan radi i onaj mi sin radi tam na dnevnom kopu, on je zamjenjuje poslovođu i u magazinu. Nek su samo živi i zdravi, jel de, djede, neki? Ja spala, Allahu dragom, nek svako more se. Jest. Pa šta mi ko donese, ja ne gledam ni od kog cigaru. Ja imam, šućur Bogu, šta pojest, šta obuć, šta obut, popušit. I meni ne treba više ništa. I evo, hvala Bogu, na nogama si, jel da možeš sebi ovako malo, ko što pa kaže. Eto, izdalo mi snaga. Noge su mi izdale najviše i u kišmi sam, aman, poremećen, ko radio sam, nisam gledao, jel mi teško nije. Onda imam mahanu, ne čujem i slabo vidim. Ali eto, moraš se oko kuće opet poradi, malo po kući. Ne mere čovjek biti da ne mere poradi koliko biti. Ja, makar nešto za sobom, što kaže. Ja. A koliko si dugo sam? Kad je preselila ta žena? 7 godina. Ja. Znači 7 godina ovako, ko što kaže. 7 godina, evo se pati. Pa... Bilo mi je ispalo i dolazile su mi žene da je uzmem. I uzeo bi o nju. Dobrije žena bilo. Ali ne mogu ja svojim ćerima, nažal. Njima je žao materi. Ja sam imao materu i babu. Ja, ja. I da ona uzliše na one, da ona, ko što rekao, oni hatori na me, presmrt moju, neću, ja kajem ženska glava, nijesam ja zatok, ti moraš ići traži dalje. Mogu ja i ovako, jel? Ma, da se ne ženim. Ma more. More, ja. Taman 3 braka, jel de? A? Taman 3 braka, ne treba više. A ne treba, i ne smijem. Tam valja ići dat dževov. Alo. Valja i za ovo odgovarat, jel de? Valja, ali do duše ne vele mi od 11. Kad god me šta upita, pričat ću mu. Da sam djede živ i zdrav ovako i da te posjećuju, evo, sinovi i kćerke i dalje, da te paze. Da si nam živ i zdrav ovdje i da, ako što kaže, ako Bog da, poteke pomalo sve radi. Hvala dragu milosnom Allahu, oni se ne svađaju, jedni s drugim sarađuju, jedni drugim iđu i to mi napuni srce najviše. Najbitnije, jest. Jest. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.